Nedavno je potpisivanjem sporazuma u političku borbu krenuo sa nekadašnjim rivalom Borisom Tadićem. Potpredsednici njegove stranke su podneli ostavke, a neki analitičari ga vide kao koalicionog partnera Srpske napredne stranke u vladi Srbije nakon prvih parlamentarnih izbora. O svemu tome razgovaramo sa predsednikom Liberalno-demokratske partije Čedomirom Jovanovićem. Gospodine Jovanoviću, dobrodošli u Niš i u studiju Južnih vesti. Hvala. Na samom početku, šta možete obećati građanima Juga Srbije u 2016. godini ukoliko LDP bude na vlasti u opštinama na jugu? Pa samo mogu da ponovim ono što govorim od uvek ovde u Nišu. Da želim da Nišom upravljaju oni koji su najbolji, da želim da svi u Nišu, svi na jugu Srbije, žive život koji je vredan onoliko koliko su oni spremni u njemu da rade. Da sasvim sigurno neće svojim životom plaćati cenu pogrešne politike i da neće gubiti, pored svega što smo izgubili, a izgubljeno je 25 godina, da neće gubiti novo vreme zbog neodlučnosti, kukavičluka, populizma, demagogije, političke slabosti, jer sve su to obrazloženje i argumenti za situaciju u kojoj se trenutno nalazimo i situaciju koju moramo menjati. Kažete da upravljaju ljudi, kako rekli ste, koji su iz Niša i koji znaju kako ovaj grad funkcioniše. Vi ste u jednom periodu bili potpredsednik vlade Srbije, ili tako? Jeste, bio sam 6 meseci. Kako je tada bilo u Nišu? Da li tada nisu bili pravi ljudi na vlasti? Ja mislim su tada na vlasti bili ljudi za koje su Nišlije glasale. Drugo je pitanje da li su oni u apsolutnoj meri odgovorili očekivanjima građana, u ostalom o tome su dali na izborima 2004. godine. Ono što mislim da je problem tog vremena je zapravo i njegova suštinska razlika i vrlina odnosu na vreme koje je nakon toga usledilo. Mi smo 2000. godine došli na vlast pobedom nad Miloševićem, nasledili smo uništenu zemlju, zemlju koja je bila izopštena od sveta. Prve odluke koje smo doneli bile su odluke o povratku Jugoslavije, odnosno Srbije, u Ujedinjene nacije. Mi smo tada bili u statusu u kome, recimo danas, hajde malo da se našalimo, novogodišnji period, recimo Islamic State, islamska država, izopšteni od čitavog sveta, bez ikakvog kontakta sa svetom, pod sankcijama gotovo 10 godina, sa milion ljudi koji su davde otišli, sa ratom protiv čitavog sveta i za sebe. Ja sam siguran da danas Nišlije to vreme ipak pamte po mnogo više onog što je dobro nego onog što je loše, pogotovo imajući u vidu sve ono što je nakon toga usledilo. Šta se dešava sa gradskim odborom LDP-a u Nišu? Nedavno su tu raspisani izbori, ili tako, ili se očekuju izbori za stranačke organe? To je pitanje za ljude ovde u Nišu. Ja se nikada nisam mešao u odluke naše gradske organizacije u Nišu, opštinskih odbora u čitavoj zemlji. Prosto, moj odnos prema sebi, prema svojoj deci, pa tako i prema poslu koje radim, od uvek bio krajnje otvoren i iskren. Ja ne živim ovde, ja živim u Beogradu. I smatram da su ljudi koji žive ovde, koji su sebe prepoznali u LDP-u, koji su konačno deo tog LDP-a, sposobni da sami odlučuju o sebi. Ukoliko nisu, onda će oni plaćati tu cenu i to ima svoje prednosti, ima nekada i svoje mane, jer je politika u Srbiji još uvek toliko težak posao da pre ili kasnije morate biti svesni da se ljudi razočaraju, da stanu, da izgube snagu. Nema puno onih koji mogu da trče taj maraton. Odbor nije bio nekoliko godina aktivan ovde. Hoćete da kažete da glavni odbor stranke ne može to nikako da promeni i da učestvuje u pokretanju, njegovom pokretanju? Odbor je bio aktivan u meri u kojoj je to bilo racionalno i razumno. Niko u Nišu nije prećutao ni jednu grešku, nije se distancirao od nekog jasnog stava, kao ni u čitavoj zemlji. Prosto to nema nikakve veze sa glavnim odborom. Glavni odbor normalno funkcioniše, donosi svoje odluke. Mi se sastavimo, to je pitanje nekog unutrašnjeg života stranke, ali ono što je karakteristično za LDP u Nišu jeste da je LDP u Nišu jedna od najvećih organizacija, ako se govori o članstvu, o uticaju unutar same stranke, to je bio i to će biti. Imate jednu Nišliju u vrhu stranke, Aleksandra Krstića, ili tako? Kako je njegova budućnost u LDP-u? Ona kako on odluči, kao i svakoga drugog. Aleksandar Krstić je prvo bio sa mnom u Demokratskoj stranci, tačno je on i stari Nišlija. On je danas u LDP-u angažovan u meri u kojoj, ponavljam još jedan puta, to želi i u meri u kojoj mu to dopuštaju profesionalne obaveze. Mislim da su i on, kao i mnogi drugi ljudi koji su obeležili politički život
Niša u 90. godinama i tim prvim godinama nakon pobjede nad Miloševićem, potrebni ne samo LDP-u i Nišu, su oni potrebni sa svojim znanjem, iskustvom, sa kilometražom koju imaju i čitove zemlje. Ja ću se vratiti na svoj utisak da odbor nije bio baš najaktivniji u prethodnom periodu u Nišu, a čini se da ni LDP na nivou cele države nije bio baš najglasniji za jednu opozicionu stranku. Zbog čega? Ja mislim da se to čini. Jel? Da. Mislim da to nije samo moj stav u ovom trenutku. Pa pokušajte da prebrojite, pa nije, ja nisam rekao da je samo vaš stav, ali pokušajte da prebrojite razbijene prozore po LDP-u, pokušajte da prebrojite policijske intervencije pred stanom u kojem živim sa porodicom, pokušajte se setiti bilo kog značajnog događaja u zemlji ili u regionu u kom LDP nije imao jasan stav i po tom stavu bio prvo prepoznatljiv kao stranka koja je potpuno politički dosledna, kao stranka čiji su stavove potvrdili događaje koji su potom usledili, kao stranka koja i dalje krči taj put. Kad rekao ste dosledna, opet možemo da čujemo, makar iz medija, da mnogi zameruju LDP u neki preblag stav prema radu aktuelne vlade i prema radu premijera Aleksandra Vučića. Kako vi to vidite? Ne, nije preblag stav, baš naprotiv. Ja ne znam ko je ozbiljna opozicija Vučiću bio poslednjih 20 godina. O nečemu drugom se to radi. Srbija se mora promeniti. I moramo se menjati mi. Ja ne želim zemlju da vraćamo u 90. godine. Možda drugi imaju problem da danas pokazuju svoje mišiće u tom rivalstvu sa Vučićem, ja nemam. 20 godina mog života je obeležio rat sa radikalima, sa socijalistima, sa Miloševićem, sa Šešeljem, sa Nikolićem, sa Vučićem, sa Arkanom, sa Pelevićem, sa Palmom, sa Dačićem, jer možda neko drugi na tom frontu bio dok sam ja spavao. Ono što ja ne želim u ovom trenutku i to sam toliko puta do sada rekao, a onda ja mogu da razumem da deo društva to u jednom trenutku ne razume. Danas to već nije slučaj. Ja bih želeo da svojom politikom ne unosim dodatni haos u ono što u ovom trenutku vidim oko sebe. Mi smo vrlo ranjivo društvo u jednom teškom vremenu. Meni su najznačajniji bili pokušaj te vlade da makar delimično nastavi onim putem kojim smo mi davno prošli. Ni ja nisam zadovoljan onim što svakog dana vidim oko sebe, veoma sam kritičan prema tome, prema izboru tužilaca, to se desilo nedavno, prema postupcima ministra odbrane, prema našoj kosovskoj politici, prema tom klackanju između Evrope i Rusije, prema prošlosti, ali isto tako mislim da moramo biti sposobni i pošteni i reći ako nešto ok, da je to ok. Ali isto tako značajno je to što smo počeli pregovore sa Evropskom unijom i baš zbog toga što je to značajno, ja mislim da se mora ići na izbore. Jer ova vlada nema snagu da te pregovore vodi onom brzinom i sa onom efikasnošću sa kojom bi se to moralo raditi, jer smo mi izgubili 25 godina života. A to što se Vučić promenio, u meri u kojoj danas ljudi slušajući njega često dođu do zaključka da on govori ono što sam manje ili više govorio ja pre njega. Ne znači da ja treba da budem na kakvi su bili oni 90. ili do 2012. godine. Ako on danas pokušava da Srbiju makar i za korak približi Evropi, to ne znači da ja treba da zidam barikade, da Srbiju sa svetom svađam. Ako on ode u Sarajevo pa progovori jezikom kojim sam ja govorio godinama, to ne znači da ja treba da odem na Trbević pa da pucam po tom gradu i da tako dokazujem da sam opozicija. To režanje i lomljanje vratova, to je bila njihova politika i to je neuspešna politika nekih koji sebe jedino na takav način mogu da prepoznaju kao opozicija. Mislim da najveća opozicija i Vučić u njegovoj vlasti biti normalan. Da li ste zbog toga rekli da Vučića u ovom trenutku treba iskoristiti, a ne rušiti? Zavisi u čemu. Treba ga iskoristiti ako pokušava da normalizuje odnose sa kosovskim Albancima. Treba ga odmah smeniti. Ukoliko koketira sa nacionalizmom, ukoliko ima dilemu da li je pogrešio kada je odlučio makar delimično da se menja, ukoliko ne vidi razliku između Evrope i evropskih principa kao cilja i Evrope i evropskih principa kao način na koji ćemo mi urediti svoj međusobni život. Ne možemo mi biti uspešni u nastojanju da uhvatimo tu Evropu, a pritom negovati među nama odnose jezik i postupke 90-ih. Udružili ste se sa Borisom Tadićem i Socijaldemokratskom strankom, a evo čitao sam neku kritiku, da tako kažem, analitičara Dejana Vuka Stankovića, koji piše da je LDP nastao kao kritika Tadiću. Niste sa Tadićem imali sjajan odnos ranijih godina, otkud ova saradnja? Pa prvo, ajde da budemo obazirivi prema analitičarima.
Jer kad mi pomenete recimo tog analitičara, ja odmah pomislim na ono ludilo državnog udara kojem smo bili izloženi pre dve ili tri nedelje, u kojem je on bio jedan od glavnih aktera. Tako da, kad pozovete analitičara da vam ponude argumentaciju, onda to zapravo govori o stepenu ugroženosti onih koji iza toga stoje. Nije sporno što sam ja rekao Borisu Tadiću, niti su sporne naše razlike iz prošlosti. Držimo se ovo konkretno. Da li LDP nastao kao kritika Tadiću? LDP nije nastao kao kritika Tadića. LDP je nastao kao stranka ljudi koji se nisu slagali sa Borisom Tadićem i nisu razmišljali da li treba da gurnu glavu u pesak i budu vagon u toj kompoziciji koja će pre ili kasnije doći na vlast kroz paktiranje sa Koštunicom i treba da traže neki svoj put. Ali danas kada Boris Tadić i ja razgovaramo, mi razgovaramo o budućnosti ove zemlje, mi razgovaramo otvoreno o našim međusobnim razlikama. Meni je drago što je Boris iskoračio iz tog formata u kom se kretao kao predsednik 8 godina, između ostalog, verovatno i zbog toga što danas nema tu vrstu odgovornosti koju imao kao predsednik države, ali njegovi stavovi o Kosovu, njegovi stavovi u Evropi, njegovi stavovi o nužnosti efikasnog procesa evropskih integracija, njegovi stavovi o značaju demokratskih institucija i vladavine prava, izgradnji građanskog društva su zapravo iskorak u odnosu na sve ono što je bilo do juče karakteristično što ga je platili. Meni je zbog toga drago. Mislim da treba da se posipamo pepelom. Uvek sam ga podržavao u onome što se smatrao važnim za ovu zemlju, a to je bila saradnja sa Haškim tribunalom, to je bila borba protiv kriminala, to je recimo bilo njegovo nastoje se kako tako, ipak iščupamo iz tog koštuničinog fatalnog političkog koncepta koji je Srbiju praktično vezao za Kosovo na takav način da smo mi kao društvo gotovo nestali. Nisam imao razumevanja za neke njegove postupke i danas se čak oko toga ne sporimo, to su činjenice i između ostalog i ti nesporazumi i te razlike nas obavezuju da budemo sposobni da jedni sa drugim razgovaramo i da radimo dalje. Da li takva vrsta saradnje nije mogla da se desi dok je LDP participirao, da kažem, u parlamentu? Verovatno je bilo poziva Demokratske stranke za eventualnu koaliciju, tada je Tadić bio na čelu DS-a. Zbog čega tad nije mogla da se ostvari neka saradnja? Ja mislim da je vreme za saradnju bila 2008. godine, ali nije bila moguća jer je u tom trouglu bio i SPS. A nije nikada bilo poziva za neku koaliciju, niti bi to u tim okolnostima bilo realno. Želeo sam da, konačno to nije bilo ni potrebno. Mi smo uvek bili spremni da podržimo sve ono što smatramo važnim za ovu zemlju i da zaštitimo Demokratsku stranku onda kada je tako nešto bilo potrebno. Ne po svaku cenu i ne u svakom slučaju, ali onda kada smo smatrali da je to dobro za zemlju. Da li možemo da verujemo natpisima u novinama, opet i nekim analitičarima koji vide koaliciju LDP-a i SDS-a kao prvu u redu za ulazak u novu vladu sa SNS-om? Ne bih da sad imenujem analitičare da opet ne dođemo do nesporazuma i neslaganja. Jedan je problem. Ne, tamo posla. Ne, da vam kažem nešto. Prvo, priznaćete da je prilično nesrećna zemlja u kojoj političari koji po prirodi treba da sarađuju jedni sa drugima bez obzira da li se jedni drugima dopadaju. Jer je to potreba društva. Priznaćete da je prilično nesrećna zemlja u kojoj političari svoju vrednost dokazuju tako što kažu, ja neću sa ovim. Zamislite, recimo, eto te normalne zemlje, uređene. Zamislite Ameriku, zamislite Englesku, zamislite Francusku, zamislite Nemačku, Italiju, čak i Grčku. Zemlje oko nas. Da moraju, u kojima političari dokazuju svoju vrednost, tako što kažu, ne, ja neću ni sa kim oko mene. Prvo, ja mislim da je Srbiji potrebna politička ravnoteža u životu. Mi danas imamo Vučića i njegovu stranku koja je narasla, koja je snažna u meri, koja je snažna beda koja zemlju guši. Tih 50% koji se za njega vezuju, 50% podrške, to nije podrška njegove politici. Po mojom mišljenju, to je stepen ugroženosti našeg društva koji je u Vučićevoj stranci prepoznao u trenutku jedini egzistencijalni oslonac. I onda, šta ću, nemam posao, idem u naprednjake, imam posao, drž se naprednjaka, izbacit će ove druge. To je manje ili više tako od kad se ja bavim politikom, s tim što su se ti naši instinkti izoštrili, pre svega zbog toga što smo kao društvo dodatno u međuvremenu propali. Ja ne vidim sebe u Vučićevoj vladi, niti za tim postoji potreba. Mislim da naša ključna obaveza je da napravimo dobar rezultat na izborima i da onda nakon izbora nastavimo da razvijamo političku alternativu, jaku opoziciju. Što ne znači da u svakoj situaciji u kojoj je zemlja ugrožena, mi ne možemo da razgovaramo jedni sa drugima, mi moramo da razgovaramo jedni sa drugima. Meni je žao što tog razgovora do sada nije bilo. Ja nisam bežao kao student ni od razgovora sa Miloševićem.
Pa vaši studenti su odavde pešačili čitavu noć da bi došli do Beograda i razgovarali sa Milošem, rekli čoveče, pokradeni su izbori. Šta je za LDP dobar rezultat, a šta neuspeh na predstojećim parlamentarnim izborima? Prvim koji nam slede. Pa ja ne razmišljam, nikada na takav način nisam razmišljao o politici. Da jesam, verovatno ne bi ni bio na onim mestima na kojima sam bio. Jer mislite da bi otišao kod Miloševića u kuću u koju nije mogla da uđe jedinica specijalne operacije da se razmišljao šta je dobro za mene. Da li vas je takav šta je dobro za zemlju? Da. Da li vas je takav stav možda koštao odlaska potpredsjednika stranke trojice koji su je napustili nakon... Koje trojice? Ivan Jovanović, Ivan Andrić, izvinjavam se, Ivan Andrić, Bojan Đurić i Mladen Bašić. Pa ne. Oni Mladen, su podneli ostavke. Mladen nije, potpredsjednik Mladen je tu, svaki dan smo zajedno. Ne radi se, prvo, mi nikad jednim drugim nismo rekli ni jednu lošu reč. Radi se o nedostatku motivacije, o činjenici da su ljudi potrošili, da su negde izgubili potrebu da neke stvari dokazuju. Ivan se bavio politikom 20 godina. Pre otpora, pa u otporu, pa u Građanskom savezu Srbije zajedno sa mnom u DOS-u. Pa onda kroz frakciju LDF-a, pa kroz pravljanje LDP-a. Jednostavno, posle izbora prošle godine, oni više nisu imali tu vrstu energije i želje da se bave politikom na način na koji sam to radio ja. Mi smo i danas potpuno, razgovaramo, povremeno se srećemo. To definitivno nije bio razlog. Ostalom, ni oni sami to nikada nisu rekli. Dozvolite ljudima da mogu i tako da razmišljaju. Meni je mnogo prijatelja još 2012. godine, pošto makar meni nije bilo, kod mene nije bilo dileme šta će uslediti posle onog izbornog rezultata, reklo da misli da je Srbija praktično toliko očajnoj situaciji da šta god da ja želim i šta god da ja radim ne mogu da zaustavim neke procese unutar nje. Meni to nije, ja sa tim ne želim da se pomirim. Sve ono što me učinilo đavolom u očima mnogih ljudi u Srbiji, međuvremeno je vreme potvrdilo, tako? Danas sam, dolazeći ovde kod vas, po Facebooku, na telefonu sam onako čitao neke postove, pa sam naišao na taj zanimljiv post vašeg lokalnog političara, a sam isto tako naišao i na moj govor iz februara 2007. godine u Ahtisarijevom planu, kada je on odbačen u Skupštini Srbije, kada sam ja bio jedini šef poslaničke grupe koji je tražio od parlamenta da ga ne odbacuje, da na njemu radi i da se Ahtisarijevog sporazuma drži. I u svakoj situaciji, tako. Kada su palili barikade i prelaze na Kosovo u 2011. godine, mi smo bili protiv toga i borili smo se protiv toga. Bio sam prvi političar u Srbiji koji uhvati evropskog izvestioca za Srbiju Jelka Kacina i odveo ga kod Nikolića u kabinet, jer je do tada važilo pravilo da niko od međunarodnih zvaničnika sa radikalima ne razgovara. Ako sam moraš da pričaš sa predsednikom najveće stranke u Srbiji, čak i ako imam protiv Evrope. Nikoliću sam između dva kruga 2012. godine rekao da se ne bruka, da ide na izbore. Da se ne bruka sa onim džakovima i sa tim cirkusom od pokradenih izbora. I ja na tome gradim neki svoj legitimitet. Ja ne moram danas da dokazujem nikome šta sam i ko sam. Teško je danas biti predsednik vlade ili predsednik države. Čak je to teško i Vučiću i Nikoliću, iako nemam ništa zajedničko sa njima. Ja ne mogu da ignorišem činjenicu sa njima na leđima milioni života u ovoj zemlji. Zbog toga što se ponašam normalno prema njima, imam i pravo da od njih nešto za uzvrat tražim i ako to ne dobijem da se protiv njih borim. Ja nisam saplitao kada za tim nije postojala potreba. Ja sam se borio protiv nekih politika, čak i u ovih godinu i po dana izvan parlamenta. Mislim da je parlament na tom izgubio. I to svakoga dana čujem od ljudi koji nemaju previše veze sa politikom. Da je ta rupa koja je ostala od našim izlaskom iz Skupštine prevelika, da nju niko nije pokupio. Danas je vrhunac borbe između vlasti i opozicije, taj trange frange, daj mi sad, ja ću tebi moj, aj se menjamo za kola, psovanje, vređanje, to nije ono što je zemlji potrebno. Najveća opozicija danas u Srbiji biti normalan. Možda će biti prilike da vas ponovo vidimo u parlamentu u narednoj godini, nisam siguran. Periodu. Nisam siguran. Ja mislim da postoji potreba za LDP-om, svakako mislim da postoji i da to samo po sebi nije sporno. Ja sam proveo gotovo 20 godina u Skupštini.
i vrlo dobro znam šta je skupština. Ja ne bih bio u stanju da budem poslanik, a da taj posao ne radim ozbiljno. Imam puno obaveza u stranci, prema porodici i u mom životu u skupštinskim klupama morat ćemo zajedno da odlučimo nakon izbora i nesumnjivog uspeha stranke. Ali to nije ono što je ključno važno. Ta politika ima svoje uporište u skupštini. Jer sve ono što je simbolizovao LDP ostalo je bez pravog predstavnika u parlamentu Srbije i to je ono što je loše. Hvala na gostovanju. Hvala vama, želim vam puno sreće i uspeha u godini pred nama. Hvala takođe. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.